Господи, помилуй.
Hristoljubivomu, pravoslavnomu rodu našemu, podaš, Gospodi, dolgodenstveno i mirno je žitije, zdravije že i spasenije i ovsjem blago je pospješenije, na vragi že pobjedu i odoljenije, i sohrani je go na mnoga janje. Ali da se ispuni reč napisana u zakonu njihovom,
omrznuše meni zašto. A kad dođe utešitelj, koga ću vam ja poslati od oca, duh istine koji od oca ishodi, on će svedočiti za mene, a i vi ćete svedočiti jer ste od početka sa mnom. Ovo sam vam kazao da se ne sablaznite, izgonit će vas iz sinagoga, ali dolazi čas kada će svaki ko vas ubije misliti da Bogu službu prinosi. Yeah.
Богу нам небесни, пожертвени. Svoje prečiste matere, svetog proroka preteče Krsta i gospodin Jovana, sveti slavni svekolnih apostola, svetoga velikomučenika Artemija, čiji spomen slavnosti, pravednog bogorotelja Jakima i Jane i svih svetih, neka nas pomilu i spase kao blagi čovjeko ljubivi. Amin. Твои
Oh,
Господи помилуй, Пари посвяти, благослови. Господи Богу, на свою храну своего, Ти дарова своим благодати, Твою помилуй, Свагда сада и век и век, веков.